Ne, ček, staň sa, ne, ne. Moraš. Ej, brate. Bože. Ne bojte se ništa. Sad ću skočit na cijelu. Ne! Ne, ne, samo vi uđite nazad u kuću. Ne! Molim vas. Ajde. Da, stani. Nemoj tako reći, ajde. Nego reci sad. Zato što ja ne znam što je to, ajde. Ajde, to je 14. godine. Dobro.